Evo nas ponovo, 39-40 stepeni najavljuju za naredne dane. Na ovim vrućinama zaista teško je nama odraslima, ali teško je i deci. Kako zaštititi decu od visokih temperatura, ne samo od visokih temperatura, nego i od letnjih virusa koji su otprilike na ovim temperaturama, znamo svake godine ima. O tome pričamo u nastavku. Tim povodom, znate, kad pričamo o deci, da je moj gost doktorka Nela Živković, pedijatar Niškog doma zdravlja. Doktorka, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našla. Ova vrućina, jel da, smete nama, ali, jeste, smete. Ali nije ni deci baš prijatno. Kako zaštititi decu? Koliko je ona opasna zapravo za mališane? Pa, decu zaštititi u prvom redu tako što, jel te, nećemo ih izlagati visokim temperaturama i tim direktnim sunčevim zracima. Specifičnost dece je upravo u tome što njihov termoregulacioni sistem, prosto i svi mehanizmi odbrane nisu baš idealni, nisu dovoljno zreli kao kod nas, tako da je preporuka koju mi često čujemo ovako u medijima i treba se uvijek držati toga, jeste da decu izbjegavamo da izvedemo na visoku temperaturu od 10 do nekih 17-18 sati. A ako je to zaista neophodno, onda obavezno ono što se godinama priča, to je zaštitna kapa ili kačket, obavezno voditi računa kako ćemo obući dete, u smislu da to bude dobar izbor tkanina, da bude tkanina od pamuka, eventualno lana, da to bude šira malog garderoba i naravno da boje budu svetlije i prozračnije stvari, tako da vi imate prosto to prirodno hlađenje kod deteta, ako ste uopšte u obavezi da ga izložite ovakvim temperaturama, jer priznaćete, evo i danas je izuzetno visoka temperatura, najavili su, sada sam gledala i sutra 40, to je zaista, znači, problem je, pored temperature spoljašnje, velika količina ultravioletnih zraka i prosto juni i jul su tu najopasniji. Tako da ako nema potrebe, decu ne treba izlagati ovakvim visokim temperaturama. Da, ali nemaju svi klimu. A ako imaju klimu, znamo i tu da onako malo preteramo, jel da, pa je pustimo na nižu temperaturu nego što zaista jeste. Kako dete rashladiti unutra i unutra dobro? Opšta preporuka da deca u letnjim mesecima, sad ovako kada je visoka temperatura, treba često rashlađivati, nezavisno, znači dete je zdravo, dobro, sve to dobro, međutim, treba često nuditi tečnosti, što više vode obične, eventualno sveže ceđenog voća, uzimati od hrane što više povrća, svežeg povrća, hrana koja je dobro kuvana, tečna hrana u smislu toplih jela za vreme ručka. Odnosno, hoću da kažem, potrebno je uneti slanu hranu, to se misli na čorbu, supu, obavezno. Pričat ćemo možda i kasnije zbog čega je to tako. Nije potrebno detetu samo dati vodu. Voda je voda, naš organizam nije samo od vode, ima tu nekih minerala koje treba nadoknaditi. Tako da, čak i ako dete nije izloženo visokim temperaturama, ako nije u spoljašnjoj sredini, preporuka da je u kućnim uslovima stalno nudite vodu, naročito ako je dete malo pa ne zna da traži, nuditi često vodu, skinuti dete do što manjeg nivoa garderobe i biti u prozračnoj prostoriji, provetrenoj, sa dosta kiselnika, sa spuštenim zastorima, roletama, znači u tamnim prostorijama. Doktorka, kako mlade majke, recimo bebe, kad je prvo dete, pa vam je onako, sekirate se za sve i za svašta, kako da prepoznamo da detetu treba voda ili deca još i ne znaju da piju vodu ili ne piju toliko vodu kad su baš mali? Šta sa njima da se radi? Pa kod odojčadi, to je znači dete do 12. meseca života, to mame mogu jasno da vide. Beba menja svoje ponašanje, postaje nervoznija, plašljiva. Na kraju, čim vidite da dete menja svoju neku rutinu koju ima iz dana u dan, treba najpre ponuditi vodu i sve ostalo što sledi. Odojče se isto hidrira kao i odrasla deca. Mi baš vodu ne preporučujemo u tom periodu prvih mesec dana. Dok se, je li tako? Da, zato što je tu dojenje veoma bitno, što je želudac još uvek mali, svaki kap vode date bebi. I manje mleka, ja? Tačno, tačno. Ali već posle mesec dana, naročito na ovakvim temperaturama, treba davati vodu, naravno na kašičicu u odnosu na uzrast deteta. Kako odojče raste, povećavaćete i količinu vode i naravno isti princip, skinuti do pamperse, igrati se sa detetom, češće kupati bebu, jer beba koja je u mogućnosti da sedi u nekoj kašičici,
kadi ili kadici gde biste već kupali bebu, slobodno je pustite temperatura vode da bude prijatna, kao i za klasično kupanje, a zatim čekati da se ta voda malo spontano hladi i tako smanjujete hladiti dete. Dobro, pomenuli ste i ishranu, da je važno što više voća, što više povrća, što više tečnih obroka. To baš nije tako lako. Dete naterati da jede povrće nije baš uvek onako najlakše. Nije lako. Šta ako neće? Ako neće, vi ste tu kao roditelj neko ko treba malo da se dovije toj situaciji, da decu treba često nuditi, raditi sa njima kroz priču. Priča je tu veoma bitna, jer što češće govorite deci o hrani, ako vidi kako vi jedete, i oni će te neke rutinu ishrani prihvatiti. Ali ako dođemo dotle da dete neće, zaista ima takvih majke koje kažu pa on prosto neće, onda je dovoljno... Ja znam takvu decu, neću da jedu. Da, da, pričali smo u jednoj misli, jesu deca tu malo. Kažu, ja sam bila takva, recimo, moja mama je plakala. Da, jesu deca tu nezgodno, ali verite, u letnjim mesecima se mora malo više truda uložiti, znači dati vodu, ponuditi obavezno. Kada kažem sok, ne mislim na kupljene sokove pune šećera, aditiva, već ceđino voće, ako je to narandža, limun, i prosto nuditi. Ukoliko dete neće, na tržištu postoje neki preparati u apotekama, elektroliti takozvani, gde bar ako je dete bilo na bazenu ili ste na moru, znači obavezno bar te elektrolite, to su otupine slanih rastvora, da kažem, ako nije hteo supu, čorbu, bar to dati. Na po 5 minuta, 5 mililitra, znači jedna kafena kašičica te tečnosti, a zatim kašičica obične vode. To je ono što se daje kada dete ima, kada povraća i kada ima proliv, da? Da, da. Aha, dobro. Supe iz kesice? Kažu, one menjaju te neke rastvore. Jeste, supa iz kese, pazite, mi često, čak i mislim da roditelji koji kada dođu kod nas, sigurno misle šta bi pedijatri samo s nekim supama. Znači, radi se o tome da telo ima dominantno koncentracije vode najveće, ali vi imate tu bitne minerale, u osnovi su to natrijum, kalijum i hlor. Kada se dete znoji, kada trčite, znači svako od nas, kada se uključuju svi te termoregulacione sistemi, a naročito kod male dece, ovo što ste pomenuli, ako je tu povraćanje ili dijareja ili kombinacija te dve stvari, onda se gubi velika količina vode, ali i ovih elektrolita. Pa onda vi unošenjem samo obične vode, vraćanje vode detetu, stvarate još veći problem, jer mu ne vraćate njegove potrebne elektrolite. Zato mi uvek kažemo majkama, ako dete, jer sada su činjenica prisutne i crevne infekcije i tako, ako dete je jednom povratilo i krenula prolivasta stolica, obavezno unositi elektrolite ili upravo te supe. Tu je dominantno supa iz kese, zato što vam je, to znači nema nekih dodatnih masnoća koju mogu da provociraju mučninu i povraćanje. Zato je tu supa iz kese, upravo zbog tog natrijum hlorida, odnosno tih osnovnih elektrolita koje mi moramo vratiti detetu. To vam je, kako bih vam rekla, kao da ste došli i detetu smo stavili infuziju i rehidriramo na taj način dete. To je samo, da kažemo, jedna oralna infuzija. Pa dobro, to je odlična. Onako stvari, kažu, bolje prirodna supa. Znate kad baki kažu šta kuvaš detetu tu supu, bolje prirodna, zapravo leti kada su ovakve vrućine i kada imaju proliv i povraćanje, dobre su i da supa iz kese. Da, dobre su. Jeste. Evo ga, vodimo decu i na more ovih dana. Da li je tu potrebna neka dodatna zaštita? Šta treba da imamo u kućnoj apoteci kada krećemo na more? Treba li uopšte nešto nositi od lekova i od te neke priručne apoteke? Treba li to voditi računa o tome? Treba voditi i treba nositi. Ne preterivati, ima i toga, pa su to čitave torbe, ali neke osnovne stvari, naročito ako vodite manje dete, nije baš preporuka do 6. meseca života izlagati decu, jel te? Ali idu deca, odlično, 12 meseci, mala deca, znači svuda gde je dete na putovanju, nije loše poneti neke osnovne stvari u smislu antipiretik obavezno. Da li će to biti paracetamol ili neki ibuprofen, svejedno poneti za slučaj porasta telesne temperature,
poneti neki probiotik, upravo zbog tog promene, zbog promene klime, zbog vode, zbog različitih crevnih infekcija, poneti jedan probiotik i eventualno lekovi iz grupe antihistaminika. Čuli ste, to su lekovi koje mi dajemo za alergiju. Da, za malo taj povećan alergijski odgovor. I to je ono što je osnova. Jedna krema, obavezno sa faktorom nekih 50, nažalost, ranih godina je to bilo i faktor 20-30, sunčevi zraci i ultravioletno zračenje visoko, tako da treba decu štititi od toga, bolje staviti kremu sa većim zaštitnim faktorom nego da se javljaju one stvari tipa alergija od sunca, različite ospe i tako dalje. Znači, to je ono što je osnova. Sve ono ostalo što majke žele, koji antibiotik da kupim, sve to suvišno. Jer ako vi na moru nađete na neki veći problem od onog lagani gubitak tečnosti zbog povraćanja i tako dalje, vi ćete morati da tražite pomoć stručnog lica. I eventualno, eto, jedan taj elektrolit nije loše poneti. Upravo iz tog razloga, ako krene povraćanje, prolivasta stolica, neko preterano znojanje, da vi možete deci da u tom smislu... Makar su u bukesici, ili tako? Makar su u bukesici, da. Pa jeste. Leto je nekako, koliko god ga volimo, zaista nam donosi probleme, ne samo što se vi visoke temperature tiče, nego su učestvovali i problemi sa prolivom, povraćanjem Rima, jer kakva je situacija u Niškom domu zdravlja? Ima dece koje se javljaju, u stvari roditelji koji dovode decu sa tim problemom? Da, da, u pravu ste i ima. Poslednjih možda par nedelja nešto veći broj te dece sa gastrointestinalnim tegobama. Pazite, znači, jesen i zima su rezervisani za različite virusne infekcije, ali i leto ima svoje neke specifičnosti. Znači, to su upravo ove virusne infekcije o kojima pričamo, gastrointestinalne, sa prenošenjem fekoralnim putem, preko prljavih ručica i tako. Dominantno je taj neki rotavirus, adenovirus. Šta je rotavirus? To sam negde pročitala skoro i ja nešto ne mogu da se setim da smo imali mi taj rotavirus ranije. Pa tu je on, to virusi su tu, samo se nekada prosto ne pridaje važnosti. Njegova dominacija upravo sada, u ovim letnjim mesecima, on je specifičan po tome što kada krene infekcija, krene visokom temperaturom, povišenom do visokom temperaturom i upravo ovim simptomima o kojima smo pričale, povraćanje sa dijarejom, i to za roditelje deluje dramatično. Ali najčešće nije tako. Ta dramaturgija traje 24 do 72 sata i po pravilu spontano prolazi, ili u simptomatsku terapiju. Ta naša simptomatska terapija koju mi kada roditelji traže pomoć, to je upravo probiotik, povećanje tečnosti, adekvatna ishrana i eventualno neki... Bez antibiotika, ili da? Bez. Eventualno antiseptik u dogovoru sa pedijatrom. Znači, to ono, čuli ste, što se da deci malo da se sređu crevna flora i tako dalje. A za sve ostalo, pošto nije samo rotavirus, nisu samo adenovirusi i mnogi drugi crevni, to su enteroviroze, znači virusi koje dominantno svoje razmnožavanje odrađuju na nivou crevne sluzokože. Čak i ako se tako nešto desi, pomoć se traži, prvo treba malo strpljenja, treba poraditi na ovoj rehidraciji deteta, staviti dete da miruje, jer virusi ne vole kretanje, oni ih baš vole, tako se razmnožavaju, znači staviti da miruje, povećati tečnost, dati lakšu hranu, dati probiotik i pratiti bar 1-2 dana. Ako ne dođe do spontanog smanjenja simptoma, onda tražiti pomoć. Pomoć tražiti iz razloga što je leto ne samo ovako udarno vreme za virusne infekcije, nego i sami znate da mi leti imamo češće i salmonelozu, i šigela, tu nekada je šerihija, znači neke bakterijske infekcije gde naš pristup lečenju je skroz drugačiji. Tako je, tako je. Kako znate? Kako znate? Jer se uzima detetu krv, jer na koji način razlikujete recimo da li je bakterijska ili virusna infekcija ako i jedna i druga idu sa dijarejom i sa povraćanjem? Virusne infekcije su specifične i upravo taj period kada one kreću i način na koju kreću, prvo krenemo od toga da se radi o virusnoj infekciji. Dakle, mi nekada imamo i prosto povećanje slične simptomatologije kod dece, tako da se to zna. Da može da se pretpostavi. Da, ali ja sam vam rekla, znači to je do trećeg dana, 72 sata, i očekuje se smanjenje tegoba. Uporno povraćanje, uporna, pa je ta stolica drugačija. Mi u kliničkom nalazu i u anamnestičkim podacima dobijemo podatak od majke da li je to kašasta stolica, to je jedno, a drugo je vodena, uporno vodena stolica, povraćanje, temperatura izuzetno visoka,
39, malakslost, opšta slabost, to je nama već negde signal da je najbolje uraditi krvnu sliku i čuveni CRP koji majke vole. On je u stvari samo jedan proinflamatorni pokazatelj, može da bude visok i u mnogo drugim bolestima, naravno. Ali mi se tu u krvnoj slici orijentišemo one čuvene leukocite, limfocite, mame to već sada znaju, i kod bakterijskih infekcija imamo već dovoljno, znači 50% nam već pokazuju da se radi o bakterijskoj infekciji, a naredni korak je analiza stolice, odnosno koprokultura, gde ćemo mi pokazati o kojoj konkretnoj infekciji se radi. Da, i na koji antibiotik deluje. Tako, znači to je razlika što ćemo onda dati antibiotik, malo ćemo drugačije sagledati to dete u odnosu na neko od, da kažem, crevnih virusa, odnosno tih čuvenih crevnih, to je crevni grip, odnosno crevna viroza. Stroitelj nervozni, ili traže antibiotike odmah, nekako se svi prepadnemo, ali da, kada dete to nije dobro, pa kad volimo te antibiotike, što nije dobro. Volite? Evo, lepo kažete, svakog dana imamo bar po jedan slučaj da neka objašnjenja dodatna treba. Nekad roditelji izađu iz ordinacije i nezadovoljni, u smislu pa šta je sad to, jer kada vi dođete sa detetom koji ima temperaturu i sve ove simptome, to je već za majku dramatično, ali mora se imati strpljenja, jer imate i majke koje su i same videle, vi date, evo, kupit ćete sami antibiotik i to može da se desi, ali vidite da poboljšanja nema. Mora strpljenja i zna se kada se da antibiotik, kada ne. On nekada pomogne u virusnim infekcijama, neću da kažem ne, ali prosto ga ne treba uzeti tada, jer on pravi neke druge probleme. Vamo ste dodali probiotik, crevni antiseptik. Razumete, znači, treba malo strpljenja. Nekada nemaju roditelji dovoljno toga, leto je, svi su umorni, nervozni, spremaju se za more, pa ako može antibiotik, da to samo što pre prođe. To ne može tek tako da prođe. Postoji neki proces replikacije tih virusa, održavanja, razmnožavanje organizmu i spontanog, da kažem, zalečenja. Da, pa da, ja sam to naučila dok je moje dete bilo malo. Nekako pedijatri su uspeli da me ubede. Moje dete je prvi put antibiotik probalo sa 20 kusur godine. Tako da je... Odlično. Da shvataju roditelji samo ako im se... Uplašeni su. To je razumljivo. Jeste. Uplašeni su. Kažete, ima stomačnih virusa, ima roto, tako smo kazali. Dobro. Napada uglavnom decu školskog uzrasta, predškolskog uzrasta. Ko je nekako trenutno uzrast dece dominantan kod vas? Uglavnom deca manjeg uzrasta, znači predškolsko ka školskom uzrastu nižih razreda. Da ne bude da smo pomenuli rote, vama je čudan virus, pa tako u svetu postoji vakcina i kod nas, samo nije u kalendaru obavezne imunizacije. Postoji vakcina, znači negde je ona u listi i svako dete mora da je primi. Tu je mnogo drugih virusa, čuveni koksaki. Znači i to smo imali ovih dana, pa se majke, znači ponovo taj strah, šta sad koksaki? Koksaki je isto virus koji ima, ne znam, 29-30 subtipova, pa je jedan trenutno aktuelan. Prepadnuti smo od virusa, samo da vam kažem sad. Da, ali pazite, svaki virus je najčešće bezazlen i postoji jedna mala opcija. Kod svakog virusa, svaka viroza može da se iskomplikuje u nekom trenutku. Bukvalno svaki virus, ako su to respiratorni virusi, oni mogu da dovedu do virusne pneumonije, odnosno upale pluća, ako je to gastrointestinalni, može mnogo drugih stvari da za tu podstaknu virusne infekcije. Vi imate i virusni meningitis, i virusni meningoencefalitis, miokarditis. Znači, ako na taj način govorimo, strah će uvek da bude prisutan, ali nema potrebe. Znači, najčešće to spontano prođe, kažem vam, treba strpljenja i malo razumevanja. Pa dobro, jeste, ali nekako, pa znate, roditelji kako reaguju kad su deca u pitanju. Pa da, naročito kad su manja deca. Jeste, kad su manja deca. Što se bakterijskih infekcija tiče, nekako leti su i one prisutne. Jaja se dovoljno ne, znate da imamo pokvarene jaja, pa evo sad, čitala sam da danas od vode se otrovali ljudi u Dečanima. Tako ima i trovanja raznih. Kako od toga zaštititi decu? Da li je moguće uopšte ih zaštititi od toga? Traže sladoled deca kad se izađe napolje, nekako je normalno i da mu kupiš sladoled, ili tako? Pa onda, ne znam, kolače jedu, pa jedu svašta. Šta tu uraditi?
Decu štitimo tako što u letnjim mesecima, ako ste vi neko ko kuva i daje detetu hranu, uvek to termički dobro obraditi. To je broj jedan. Broj dva je da uvek kada kupujete, znači to mesa i mesne prerađevine, dobro vodite računa ko je proizvođač, gde ste kupili, znači obratiti pažnju na rok trajanja, jer je sve sklono sada nekom procesu, razumete? Lako se kvari, tako je, visoke su temperature. Pošto ste rekli sladoled, sladoled, baš sumnjam da će se pokvariti u ovim sandvičima. Da, ali sve ovo ostalo po restoranima, neobične ribe, iznutrice, znači sve ono što bi vas neko drugi uslužio, naročito na različitim letovalištima, planinama, znači tamo gde ne znate proces proizvodnje hrane, ja verujem da je to, mislim, postoji inspekcija, to se provjerava, ali činjenica da se nekad podvuče, to je to o čemu pričamo, da može dođe do salmonele, tako je. To je ponovo proces nedovoljne higijene, jer u letnjim mesecima treba mnogo voditi računa i evo sad apel majkama, sve ovo što mi vidimo po domu zdravlja, znači treba češće prati ruke, ne kažem da neko ne pere ruke, ne to, ali decu često terati, jer deca su sklona dodirivanju svega, svačega, onda dodirnu oko, usta, tako šire, konjuktivitise, imate tu mnogo drugih stvari, znači tako da vi ne možete u potpunosti da ih zaštitite, ali možete da malo više vodite računa gde ćete koju hranu kupovati, a kada je kućnim uslovima proizvodnje, onda je malo više termički obraditi. I naravno, što češće jesti sveže, znači sveža, dobro oprano povrće, voće sveže ceđeno, ako je nešto kuvano i prohlađeno, odmah staviti u frižider ili neku rashladnu mašinu kako biste zamrzavati hranu, samo znači ne ostaviti onako da ta hrana kako domaćice stave pre noći negde na šporetu i tako, jer mogućnost brzog ovog, da kažem... Pa jeste, lako se pokvari sada kada su visoke temperature, je li bilo travanje hrane? Od kada je krenula, od kada su krenula ove visoke temperature? Pa nije nešto uočeno. Nije nešto posebno. Ne. Neću da kažem, bar ja nisam čula, nismo imali te slučajeve, tako da očekuje se, ali tu su sporadični slučajevi, zaista. Samo da kažem i to, treba voditi računa kada se konzervirana hrana jede, znači i to je opasno, čak i ako jedete, izvadite iz konzerve, stavite na tanjer i konzervu bacite. To sam imala skoro slučaj da je neko držao 3 dana, znači konzervirana hrana se vadi iz konzerve zbog specifičnog omota, znači i ako je vraćate u frižider, vraćate je u nekoj čini. Dobro, kad kažemo konzervirana, na šta mislimo? Pa sve ono što je u konzervi, paštete, kuvana hrana koju neko možda iskoristi sad u letnjim mesecima i tako. Znači to ne vraćati u tom originalnom pakovanju zbog posebne bakterije koja može da izazove neke druge probleme daleko opasnije. Doktorka, nekako je i vreme alergije na svašta. Pa na sunce, pa ne znam, nija na ujede komaraca, je li tako? Kako tu reagovati? Recimo, ja sam skoro... Koleginica baš detetu je mazala, čak se je to i to desilo, nešto protiv ujeda komaraca i dramatična reakcija je bila gde su deca kolavirala, počela da povraćaju. To je neki preporučeni bio preparat, preporučen u apoteci. Koliko to može sve da bude opasno i kako tu da vodimo računa i da zaštitimo dete? Može da bude, čula sam, možda nismo čule, ne pričam u istom slučaju, ali znam da je došlo do nekih problema. Pazite, nijedna krema nije dovoljno sigurna u tom smislu u letnjim mesecima. Tako da ako dođe do nekog ujeda komaraca ili nekih bubica, pauk, u poslednje vreme su pauci, interesantno je da dovoljno neko od malo osjetljivije dece kontaktom nožica po koži i tim dodirom dođe do alergijske reakcije. Ukoliko alergijska reakcija na ujed kogod insekta, čak i da je to ujed dosta ili pčele, blaga reakcija u smislu da na mestu uboda imate crvenilo ili gani otek, uvijek je savjet da se stavi samo hladna oblaka. Ne treba ništa drugo, jel? Naredni stepen je da krene i hladna oblaka se drži izvestan period, to dete pratite, ako se radi u ujedu ose ili pčele, pratite da li će dete razviti nešto drugih simptoma u smislu plitkog, kratkog daha, otežanog disanja, nemogućnost govora,
odmora, promuklosti i tako dalje, što bi ukazivalo da već treba da se pruži lekarska pomoć. Ako je ujed nastupio, znači pčela, osa, komarac, sve jedno, ima i takve dece, pa kreće malo veća burnija reakcija u smislu da pored crvenila imate širenje otoka sa zahvatom čitove, podlaktilice ili podkolice. Da, pa i ranice se naprave, da. To sam isto liđa. Ima tu nekih specifičnih buba koje stvaraju i modrilo, dogotovo tamne kože, to deluje strašno za majke. Znači, onda je naredni korak dati ponovo one antihistaminike o kojima smo pričali, nije loše da se na more krene i sa antihistaminikom, dati antihistaminik i eventualno te neke kortikosteroidne kreme koje mi preporučujemo i to je to. Treći, onaj možda najopasniji oblik, to su izuzetno burne reakcije kada vi imate da od ujeda komarca ili neke bube dođe do širenja urtikariranog osipa, odnosno koprivnjače, sa nekada otokom ždrela larinksa, što je opasno, je tada je već naša intervencija bitna, znači tada je potrebno dovesti dete i tada je potrebno pružiti lekarsku pomoć. Da li postoji neki način zaštite od ujeda? Da li treba mazati deci? Znate da postoje one kreme i za decu i za odrasle protiv ujeda komaraca. Jer sad čujemo i nekakvog virus zapadnog Nila i on i vreba kada su komarci aktivni. Šta tu treba raditi? Da li možemo da zaštitimo dete? Pa možemo. Imate tačno kreme na tržištu koje premazujete kožu i na taj način štitite da ne dođe do ujeda. Imate one repelentne gde, znači, u smislu spaljivanja različitih mirisa, gde štitite prostor, to je možda i najbolje, prostor u kome ste da... Eto, može da smete dete tu mirisa i... Nije bilo baš da vam kažem, tu nema. Možda ima specifičnih, retko da je neko alergičan. Znači, tu su takvi preparati da najčešće ne smetaju deci. Koža može da se, ako ste u prirodi, štiti upravo tim kremama i to je to. Znači, ono što nije loše, to je da u okviru ishrane vi štitite organizam i kožu tako što povećavate probiotike, odnosno povećavate u jutarnjim satima detetu obavezno dati kiselo mleko ili jogurt ili upravo probiotik kao preparat date, kako biste vi malo stimulisali imunni odgovor da se, ako je to moguće, malo lakše brani. Generalno, ima mnogo insekata ove godine, čak ima i zmija i tako dalje, nećete vi moći u svakom trenutku zaštititi dete, ali moći ćemo eto bar tim nekim sredstvima da pokušamo da ne dođe. Jer imate decu koje zaista burno reaguju, da to nemate deo kože na telu koji je bez neke tačkice, fleke, pa deca to raščešavaju, onda ste vi nekad u obavezi kao lekar da uključite i antibiotske kreme i kortikosteroidne kreme kako biste pomogli da dođe do izlečenja. Dakle, vaš savjet je probiotik ujutru i ništa to ne smete, da, dok su ove vrućine, da svakog dana detetu dajemo probiotik. Probiotik u smislu prirodnih probiotika, ako je to moguće kroz ishranu. To nekad mamama kažemo, znači jogurt, kiselo mleko. Ali suplementi ne ili da? Suplementi mogu. Mogu. Ne celog leta davati, ali znači ako ste krenuli na more, ako menjate sredinu, idete negde slobodno dati u nekoj dužini 10-20 dana. Da, pa dobro, to i za odrasle kažu da je dobro za podizanje imuniteta da se probiotici piju onako svakog dana otprilike neko vreme. Izvestan period samo da. Neko vreme. Doktorka, u poslednje vreme se mnogo priča o vakcinaciji dece od virusa korona. Ja mislim da je čak i u Niškom domu zdravlja je vakcinisano nekolicina njih 4, 5, 6 deteta starijih od 12 godina. Tako je, ne tako su nekakve preporuke. Jer dolaze roditelji, pitaju li se neko interesuje uopšte za vakcinaciju? Jeste, pitaju. U pravu ste, evo i dobra je prilika da i kažemo, da evo apelujemo, odnosno kažemo roditeljima da se u službi vakcinacije vrši vakcinacija dece od skora od 12. godine, znači sa punih 12 nadalje. Preporuka je takva da dete kao i odrasli prima vakcinu u dve doze sa razmakom od 21. dana. Možete tražiti savjet od izabranog pedijatra, dobiti njegovu dozvolu, ali svakako na odeljenju vakcinacije pedijatar koji odlučuje i daje detetu vakcinu.
preporuka je ministarstva da za decu od 12. do 15. godine, ukoliko je dete sa nekim komorbitetima, ako je praćeno od strane subspecijaliste, kardiologa, hematologa pogotovo, gastrologa i tako dalje, da se dobije i odobrenje njihovo, da, kako bi se detetu dalo, znači, na uzrastu od 12 do 15 godina i treba zaštititi upravo takvu decu. Tu su i dijabetičari i tako dalje. Znači, radimo i ima interesovanja dosta. Neko se raspituje, ali je skeptik i molim, znači, dajemo vakcine uveliko. Nekada je razlog to što deca putuju, što su to razmene studenata ili razmene srednjoškolaca, nekada da to volja roditelja. Imate, verovali ne, i decu, znači 16. godina nadalje, to su već zreli ljudi koji deca sama žele da prime vakcinu. Znači, roditelji dođu i kažu, pa on hoće, 17. 18. godina, tako da posle 17. oni, rekla bih, preuzima odgovornost u svoje ruke, već su odrasli ljudi. Za manju decu odluku o tome, naravno, donosi roditelj, a mi smo tu da to podržimo. Naravno, kao i za ostale vakcine i sistema obavezne imunizacije i preporučene koje mi dajemo. Tako da svako ko je zainteresovan može da dođe, nisu tu neke gužve u smislu čekanja. Na kraju kada imamo veći broj pacijenata, odnosno veći broj ljudi, odnosno dece koji bi primio vakcinu, onda se tu poveća broj ekipa koji učestvuje u realizaciji i tako. Hvala vam puno što ste danas bili moji gost, što su, ja mislim da smo onako pretresle sve ono što bi moglo da interesuje roditelje u ovim vrelim letnjim danima. Hvala vam zaista što ste izdvojili vreme za televiziju i za našu gledanost. Hvala puno. Doktorka Nela Živković, pedijatar Niškog doma zdravlja, moj gost bila. Idemo na reklamu.